Poštovani youtuberi, veliki pozdrav, dobrodošli u moj prvi vlog. U ovom vlogu pokazat ću instalaciju takozvanih strujnih adaptera za mrežu koju planiram da koristim zbog EON televizije. Pa da počnemo. To su adapteri koje sam najavio, stigli su. Sada ćemo da ih montiramo. Jedan znači ide od rutera do struje, drugi od uređaja do struje opet. Usnimit ću sve to, pa ćemo vidjeti kako radi. Evo, mi smo ga, sad ne mogu baš da zumbiram, što bi rekao Šojić. Evo, zumbirao sam. Koliko se moglo. Dakle, instalirali smo ga tu na produžni kabel ispod radnog stola i belim LAN kablom povezali na router SBB-ov koji se nalazi na stolu. Dok smo drugi instalirali ovde, vidi se kako svetli beli mali, povezan je ovde na EON i to radi. E sad, možeš uključiti YouTube da pokažem da radi, opet reci baki na kuhinje šta god hoćeš. Bakina kuhinja. Stisni, ok, stisni. Dakle, YouTube radi. Možeš ponovo da pustiš. Šta? Pusti klip. Ok, stisni. Danas spremamo film i mreža radi bez problema. Ti adapteri stvarno spašavaju život. Sa samo 2 metra LAN kabla rešili smo stvar. Vrlo, vrlo praktična stvar. I pozdrav za moju prijateljicu baku. Dobar dan. Hvala što ste gledali moj video, moj prvi vlog. Pokušat ću da nastavim sa ovim trendom, mada mi nije baš najudobnije da snimam na ovakav način, ali pokušat ću, koristim telefon inače. Što se tiče ovih strujnih adaptera, oni suštinski se utaknu, znači u LAN i utaknu se u struju. Pritom se na jednom od njih, u stvari se prvo oba utaknu u struju i onda se jedan od njih klikne i čeka se da jedna lampica završi sa svojim treperenjem negde u periodu oko 2 minuta. Nakon toga oba uređaja su uparena i mogu se udaljiti jedan od drugog do 300 metara, najviše. A potom može se ostvariti berična konekcija između njih, što dovodi do uštede na kablovima i do mnogo boljeg iskorišćenog prostora u kući. Takođe, bitno je naglasiti da bi ti uređaji mogli da rade, oni moraju biti na istom brojilu. Dakle, ne mogu biti dve različite zgradice, jedna do druge, a gde svaka ima svoje brojilo, u tom slučaju neće raditi. Hvala još jednom što ste gledali moj vlog. Ako vam se dopada ovo što radim, kliknite na taster subscribe, zapratite moj kanal, vidimo se za par dana u nekom sledećem videozapisu. To jest u nekom sledećem videu.